iako se u početku bunila za sami naziv pesme, nije ni slutila da će hit Žena od sultana vinuti u sami vrh estrade. Pokojni Šaban Šaulić joj je napisao pesmu i odneo sa sobom u grob. Otkrila nam je da su joj uzori Zorica Brunclik i Slađa Allegro. Često se ne slaže sa odlukama svog producenta Šarana, ali na kraju ipak dopusti da sve bude po njegovom. Najveći bakšiš koji je zaradila bio je u visini cene jednog automobila. O svemu ovome i još mnogo više toga saznaćete od pevačice Tijene M u novoj epizodi serijala Ispovesti. Uživajte! Uglavnom se odmah setim bake i deke, jer sam sa njima provodila više vremena, možda čak više nego sa mamom i tatom, jer su mi roditelji radili, pa su nas baka i deka čuvali. Nažalost, više nemam uopšte ni jednog baku ni deku, ali ih se uvek rado sećam i uvek mi je nekako to jako emotivno kada o tome pričam. Ali to je ono što me prvo asocira na detinjstvo i prosto neka onako ušuškanost i ljubav od koje sam dobijala od moje porodice. U životu ne može da bude toliko tužno kao gubitak nekog u porodici. Tako da je to, da su to jedini, da kažem, zaista stvarno tužni momenti u ovom životu, kada sam izgubila svoje bake i svoje deke. Tako da ću samo to reći kao nešto tužno. Moj život je u suštini jako srećan. Hvala Bogu da je tako i nadam se da će tako ostati. Ima puno, puno lepih momenta i puno trenutaka kada sam bila stvarno srećna. Ali recimo, ako baš pričamo iz tog perioda kad sam bila dosta mlađa, možda je to recimo ide to super finale Zvezde Granda kada je to bio moj prvi veliki uspeh. Kada sam stvarno onako i sebi i drugima dokazala da je to zaista mogu i da sam na pravom putu i da je pevanje definitivno put kojim treba da idem. Ja nisam apsolutno imala namjeru da ću se baviti muzikom, niti sam o tome razmišljala. Želela sam da budem stomatolog ili hirurg, koliko god sad to čudno zvuči, ali meni je jedino to nekako privlačilo pažnju. Međutim, moja mama je želela da ne idem samo u školu, već da i pored toga imam još neku obavezu da treniram nešto ili šta god. Međutim, ja sam bila jako stidljiva kad sam bila mlađa i dalje sam, ali sam nekako to kroz ovaj posao prevazišla, pa je sad sve manje i manje. Ali nisam želela ništa da treniram, već sam odabrala da sviram gitaru, pa sam tako i shvatila da znam da pevam. I tako sam prosto došla do toga da ja danas budem pevačica. Dvoumila sam se između klavira i gitare. Možda mi je danas u nekom trenutku malo i žao što to ipak nije bio klavir, ali još nije kasno da naučim i sad da sviram klavir. Međutim, kada sam saznala da znam da pevam, nekako je gitara ostala malo po strani, ali naravno i dalje rado nekada kada imam vremena uzmem jer ako nešto odsviram za svoju dušu. Ali šta da ti kažem, gitaru ne moguće svirati sa ovolikim noktima, tako da izgleda da su mi nokti bili draži i pevanje. Ali ume da me pogodi da se rasplačem kad se ljudima nešto loše desi, kada vidim da je neko siromašan, da nema za normalan i pristojan život, ako ništa drugo. Ume da me pogodi pas na ulici koji, ono, ne znam, nema šta da jede ili je nešto povređen. Sve može da me rasplače i nekako, ja kad bih mogla, ja bih pomogla cijelom svetu, ali sam shvatila da je to nemoguće. Tako da, šta da radimo? Tako ću živjeti, plagat ću za svaku sitnicu i eto, nema veze. Pa, verovatno da mi otežava, ali opet, s druge strane, kad razmišljam, bolje da pustim i to u suzu nego da držim u sebi. I možda da sve držim u sebi, možda bi se razbolelo od toga. Tako da, bolje nek to izlazi i nek ide sve na suze. Kako sam se nosila? Eto, tako je emotivno. Mislim, ne znam. Ja sam valjala toliko dobro u nekim trenucima da sam ja želala neku osobu da promenim. A on je sa njegovih tada 27 godina već bio izgrađena ličnost i ja
ne mogu čoveka tada da menjam, ali ja sam živjela u ubeđenju da će to biti bolje. Zapravo nije moglo da bude bolje, bar ne između mene i njega. Ja ne kažem da će on biti takav prema, ne znam, nekoj sledećoj devojci, ali prosto između mene i njega to nije moglo da funkcioniše. I bolje je što se to prekinulo i završilo, bolje po njega, bolje i po mene. Ja se nadam da zaista više nikad u životu neću biti u takvoj situaciji. Ja sam neko ko trpi i dosta toga ćuti i svoje probleme se trudim da rešavam sama sa sobom, što možda i nije dobro, ali uvek sam ja u svojoj glavi kao mogu ja sve to sama, ne treba meni niko, ništa meni, ne treba niko da priča i pomaže. Ne volim opet s druge strane da me neko žali ili nešto previše. Volim da i da pravim neku takvu žrtvu, nešto preterano od sebe. Sada se svi tu sažaljevaju, nema potrebe. Ja nekako gledam da sve prebrodim i prevaziđem sam. Ja sam za ovih 7-8 godina karijere i pevanja svašta doživela i razne ljude upoznala i srela. I ima razlih i kad se napiju i kad popiju, svašta umeju da kažu. Ali ja sam neko ko me možda neki put i zamere što se ja ponašam onako to nekle pristojno i skladno i što, ne znam, 100 puta me pitaju, mlada si, zašto malo više tu ne vrtkaš ovo, ono. Ja prosto nisam takva, ja ne znam, ja imam tu neku, ne znam da li to da nazovem blokadu, ali do nekle želim da stvorim ljudima utisak da postoji granica dok ne mogu da idu i kako da se ponašaju prema meni. Potpuno mi je okej ako neko želi da me časti za pesmu, da mi da bakšiš, uvek rado prihvatim, to je dobro za mene, a dobro je i za momke koji stoje za mene i prate me, koji rade, koji takođe imaju svoje porodice i žive od ovog posla, dobro je i zbog njih. Tako da ja nemam problem da uzmem bakšiš dok je neko kulturan, pristoje, normalno, fin. Postojale su situacije gde, što ti kažeš, kao, ne znam, popni se na stolicu ili ovo, ja to zaista uvek odbijam takve stvari. Možda mi neko to zameri u tom trenutku, ali ja prosto nisam takva. Ali razni ljudi dolaze, neko prosto ima više para, voli da daje na muziku. Ali mogu da kažem da je nešto najviše što je bilo, možda da se kupi neki pristojan automobil, eto, otprilike za cijelo veče, ali te pare ne uzimam opet samo ja, već i orkestar koji stoji iza mene. Tako da, eto, to je to. Ništa nije to neka suma sad nezamisliva, ali prosto se desi da bude takav sklop gosti. Ti ljudi vole da časte muziku i imaju mogućnosti. Šaban Šaulić jeste muški vokal, ali ja sam njega poznavala i pevala na slavi kod njega i privatno smo se poznavali, čak mi je rekao da je uradio pesmu za mene koju nikad nisam imala priliku da čujem. Vjerovatno nikad neću ni čuti jer to je samo on znao, tako da mi je zbog toga jako žao. Bila sam baš iznenađena kad mi je rekao da mi je spremio pesmu, ali dobro. Eto, prosto neka moja laka zemlja, ja ću uvek pevati njegove pesme i uvek ću mu ga se rado sećati i živeće među nama, tako da Šaban, Zorica Brunslik, koja mi isto, da kažem, u toj nekoj narodnoj sferi uzor i čije pesme jako volim i pevala sam ih najviše u takmičenju. I Slađa Allegro, isto. Eto, ranije, još dok nisam bila deo ove ekipe i tima Šaran Koncept. Dopalo mi se prosto kako izgleda njena karijera, njeno ponašanje, scenski nastup. Pored toga i njen privatan život gde je ostvarena i kao majka i gde ima savršen jedan skladan brak. Sve mi se to nekako dopada kako je uklopljeno, pa bih voljela sutra da i ja eto, tako u životu prođem. Šaran je jako čudan čovek i čak i Slađa i ja uvek
dešavaju situacije kad smo mi protiv onoga što on želi, što je zamislio. To nikada nije nešto ružno, ali prosto recimo ja sam bila, kada mi je rekao da će mi se pesma zvati Žena od sultana, ja sam mu rekla kako da zove Žena od sultana, prvo to je nepravilno je gramatički. Drugo rekao, ljudi će mi zameriti šta sad, kako sultan, sultani. Ma ne, kao pa, ako čuju cijelu pesmu, oni će shvatiti da se ne radi o sultanu Sulejmanu, nego da se radi o kao nekom moćnom čoveku, kriminalcu, kako već zapravo je to trebalo da predstavlja. Ja kažem, aha, dobro, okej, okay, pa se nekako složim. Pa sad ovu pesmu što sam izbacila, poslednju Bandit sa Rastom, na početku kada sam je prvo snimila, nisu bile trube uopšte u pesmi i onda je on želao da ubacimo trube. Ja se nisam do poslednjih dana slagala s tim da budu trube, ali on kaže, nemašte vi pevači pojma, ne bi ja džabe bio producent, vi treba mene da slušate, i ja kažem, dobro, nemamo da se raspravljamo, ako ti misliš da su okej trube, nek idu trube,